Hoće prvo Nikolu da pozdravim. A gde si? Pre naš junak Nikola. Junač, izvoli. Ovo je za tebe. Da si mi živ i zdrav i da budeš dobar kao što jesi. Cijela Srbija se ponosi s tobom i predsjednik Aleksandar Vučić. Bolje našao. Poštovanje. Poštovanje. Dobrodošli. Izvolite. Hvala. Izvolite. Da ste ga živi i zdravi. Mi smo se podjeli. Poštovanje. Neće da idemo odavde. Rešenje. To je ukratko, pa pričat ćemo se. Izvolite vam onda. Izvolite. Kako si? Vičiš? Da, da, ovo. Si bio malo na moru. Da. Super, kako je bilo? Da. Super.